Postoji mnogo razloga zbog kojih bih mogla da kažem da sam ponosna na uticaj koji je ministarstvo imalo na zdravlje Roma i na zdravstvenu kulturu Roma. Pre svega zbog učinka romskih medijatorki, zdravstvenih medijatorki, njih ima 75 u 60 sredina, od kojih bih posebno pomenula Leskovac sa tri medijatorke, imamo izvanredne rezultate. Reći ću vam vrlo konkretne podatke. Trudnice među Romkinjama su lečene i praćene u zdravstvenoj službi sa manje od 2% pre učešća medijatorki, sada je taj procenat 84. Smrtnost odojčadi i dece do 5 godina među Romima je bila jako visoka, smanjila se za 50% otkad imamo i njih u sistemu uticaja na zdravlje Roma i na to smo vrlo ponosni.